Videli ste kako izgleda peskovito polje, a sad vas pričam vodimo na Teslu, predstavu Tesla i magnetno polje. Hajde da poslušamo našeg Petra Jončića i proverimo kada možemo u Narodno pozorište da bismo videli zaista senzaciju. Musical posle ne znam koliko godina, Petre, posle koliko u Narodnom pozorištu? Da, pa predstava počinje za nekih sat vremena, tako da oni koji možda žele da stignu, to mogu da učine jedino ako sad krenu, ali ne znam ni da li ima karata, s obzirom da se radi o dečijoj predstavi koja se, kao što si rekla, bavi Teslom. Ono što je interesantno jeste da je u pitanju i musical. Nebojša Rončević i Leontina Vukomanović stoje iza toga, a inače premijera je bila 1. decembra 2016. godine, ovo je četvrto prikazivanje i naravno dečiji kulturni centar u Narodnom pozorištu. To je nešto što se ne dešava tako često, ali očigledno je da ova predstava jeste jedan veliki i značajan projekat, jeste nešto što edukuje decu i pomaže da bolje razumemo Teslu. Tanja Perović s nama, Tanja zdravo. Evo, predstava četvrti put za nekih sat vremena. Šta je to čini tako atraktivnom, velikom i zanimljivom za klince? Ja bih samo da napomenem da, nažalost, nema karata. Možda se nešto... Da ne kreću. Tako je. Dakle, u 12 sati počinje predstava, a na naše veliko zadovoljstvo stvarno je izuzetno interesovanje za ovaj musical koji smo radili prošle godine da bi obeležili 2016. To je 160 godina od rođenja našeg velikog naučnika Nikole Tesle, pa smo u okviru obimnih naših programa, u okviru Dečijeg kulturnog centra, upotpunili sa mjuziklom za decu, kao što ste rekli, autore ove glavne, takođe u režiji Đorđa Makarevića, a sve po ideji Branislava Brkića, koji je jedan od trenutno naših najpoznatijih animatora, video i uopšte ilustratora. Predstava se igra u Narodnom pozorištu, kao što ste rekli, na naše takođe veliko zadovoljstvo, jer su se oni prosto pronašli kao idealan partner. U pitanju je velika produkcija, pa shodno tome Narodno pozorište zaista sa velikim zadovoljstvom prihvatilo naš predlog. Ono što je bitno takođe pomenuti jeste da je ova predstava realizovana zahvaljujući zapravo gradu Beogradu, kao i našim sponzorima kao što su Tesla i Srećena planeta, bez kojih ne bi mogli da realizujemo ovaj program. On je važan zato što na jedan deci približan način zapravo priča ko je bio Nikola Tesla, šta su njihovi izumi, na primjer da će deca saznati šta je u stvari elektromotor, tako što znaju, čuli su za veš mašinu i ostale aparate, tako da će na tim nekim običnim u suštini stvarima shvatiti značenje onda šta je magnetno polje, šta je strujno kolo i tako dalje. Tu imamo takođe i borbu između dobra i zla, a u ovom slučaju su to Nikola Tesla sa svojom neizmeničnom strujom i Thomas Alva, u stvari veštica Alava sa svojim jednosmernim carstvom. Zaista jedna zanimljiva priča. Ono što je takođe lepo jeste da imamo skoro 40 dece u podeli. U pitanju su deca iz studija za glumu Dečijeg kulturnog centra Beograd, ali i iz hora Čarolija, koji su zaista svojim divnim glasovima, pošto je musical, upotpunili ovaj muzičko ovo divno putovanje. Tako da ćemo se družiti i u martu. Pomenula bih da su termini 5. i 19. mart. S tim što je 5. imamo jedno iznenađenje za našu publiku. Zapravo Eurobanka, Dečiji kulturni centar i Narodno pozorište napravili su kampanju Tesla za mene upola cene, gde će vaši gledalci, naša publika, imati priliku da kupe kartu za 50% popusta. Tako da ćemo im priuštiti, eto, za taj barem jedan termin da mogu za upola cene da kupe svoje karte i da imaju svoje mesta za ovaj divan musical za decu koji voli roditelji. To bih pomenula. Zaista je ogromno interesovanje. Karta se prodaje, mislim, za jednu nedelju dana. Dobro. Tako da nama je drago zbog toga. Dobro, hvala Tanja. Dakle, 5. mart, čuli ste, oni koji su možda mislili da mogu da dođu sad u 12, eto, ne mogu, nema više karata, ali za 5. mart sa značajnim popustom mogu pogledati ovu vrlo zanimljivu predstavu gde ste čuli da se u ulogama pojavljuju svi oni izumi od kojih mi danas živimo, zahvaljujući Nikoli Tesli. Studio. 5. i 19. mart, Narodno pozorište, ne krećite, ostajte ovde sa mnom. Doktorka Cica Mica, Tijana Ilić, jedna od 5 najvažnijih